наче усмішка дитини. На острові під назвою Артек підніметься сурми вранішня пора, і білим кораблем настане літо, бо тут живе не просто дітвора. Це юні капітани всього світу. Артек, Артек, наповнює вітрила. Артек, Артек. Poštovane dame, poštovane gospodo, izuzetno mi je čast da vas danas sve vidimo okupljene ovdje u Centru za talente, instituciji koja se bavi uvođenjem mladih u naučno-istraživačke procese. Biću izuzetno kratak. Ovaj centar duguje veliku zahvalnost ambasadi Ukrajine, koja nam je omogućila da pre već 5 godina prvi put učestvujemo na Svetskom dečijem samitu, festivalu Učinimo svet boljim na Krimu u Ukrajini, gdje su se naša deca i svi mi koji smo bili tamo, gdje smo naišli na jedno divno gostoprimstvo i gdje smo proveli nezaboravne trenutke. Da ne bih dužio, kažem, mi smo 4 puta bili tamo, još jednom centar duguje neizmernu zahvalnost ambasadi Ukrajine, fondu Dr. Nade iz Kijeva, organizatorima festivala. Još jednom sam mogu da kažem veliko hvala. Sad pozivam njegovu ekscelenciju, ambasadora Ukrajine u Srbiji, da nam se obrati, da svečano otvori ovu izložbu povodom koje smo se i okupili ovdje večeras. Hvala. Представники сербських органів влади, Скупщини міста, шановні гості. Poštovani gospodine Srdetiću, poštovana ekscelencijo, predstavnici državnih organa vlasti, predstavnici Skupštine Beograda, poštovani gosti. Мені дуже приємно бути сьогодні присутнім і відкривати фотовиставку, присвячену перебуванню представників регіонального центру талантів в Сербії, в Україні, в дитячому таборі Артек. Velika mi je čast i zadovoljstvo da danas prisustvujem otvaranju izložbe fotografije o boravku predstavnika Regionalnog centra za talente u Ukrajini u dečjem kampu Артек. Хочу передусім подякувати керівництву регіонального центру талантів за цю чудову ідею продемонструвати, як протягом вже 4 останніх років учасники цього центру, сербські діти, беруть участь у фестивалі «Змінимо світ на краще» в українському дитячому таборі Артек на березі Чорного моря. Htjela bih pre svega da se zahvalim rukovodstvu Regionalnog centra za talente za ovu sjajnu ideju da se prikaže, da se predstavi kako su učesnici iz Regionalnog centra za talenta bili prisustvovali festivalu Činimo svet boljim u dečjem kampu Артек на оболі Crnog моря. Сьогодні є гарна нагода для тих, хто був у нашому цьому літньому таборі, розповісти про те, які враження вони привезли з України, що їм найбільше там запам'яталося і взагалі, як їм спілкувалися з представниками більш ніж 50 країн, діти з яких також перебували в našem taboru. Ovo je dobra prilika danas da čujemo od srpske dece koje su utisci oni doneli iz Ukrajine, kako su boravili tamo, šta su zapamtili iz Ukrajine i kako su uopšte pričali i družili se sa predstavnicima gotovo iz 50 zemalja sveta. Діти – це наше найбільше багатство. І тому від того, як ми, дорослі, зможемо допомогти відкрити нашим дітям світ, розказати їм про ті країни, про ті народи, які живуть на одній планеті, залежить також і той духовний світ, який отримують наші діти. Deca su naše najveće bogatstvo i od toga koliko ćemo moći mi odrasli da njima otvorimo svet, otvorimo druge zemlje, druge kulture,
od toga će da zavisi i njihovo kulturno bogatstvo. А від того, наскільки наші діти будуть духовно багатими, залежить і добробут наших країн, наших народів. A od toga koliko ćete imati veliko duhovno bogatstvo naša deca, od toga veliko zavisi i dobrobit naših zemalja. Як ми щойно говорили з пані Предіч, така складова двосторонніх стосунків між державами є навіть більш важливою, ніж співпраця економічна. Smo pre nekoliko minuta pričali sa gospođom Predić, takav deo i takav aspekt saradnje je čak mnogo značajniji nego ekonomska saradnja među zemalja. Тому я із задоволенням хотів би послухати враження від безпосередніх учасників, враження від України, враження від свого перебування в нашій країні і як це їм допомогло розвивати свої таланти, власне кажучи, для чого ви і відвідуєте цей регіональний центр талантів. Zato bih rado danas čuo od neposrednih učesnika koji su boravili u Ukrajini, o njihovom utiscima u Ukrajini, šta su oni saznali u Ukrajini i kako je to doprinelo razvoju njihovih talenta. Дякую всім гостям за те, що прийшли на відкриття цієї виставки, прийшли до цього центру. Дякую всім за увагу. Hvala svim gostima koji su došli na otvaranje ove izložbe u ovaj centar i hvala svima na pažnji. Ja želim samo da dodam jednu stvar, znači ovdje je i deo postavke ukrajinske turističke atrakcije, deo postavke samo, znači preporučujem svima koji nisu bili da odu da posete Ukrajinu jer će doživjeti jedno neizmerno gostoprimstvo i vidjeti mnogo lijepih stvari. Jana Mišić je devojka koja je 2 puta bila u Arteku, imala je tu sreću koju nemaju mnogi i ona će nam prenijeti neke svoje utiske. Ja ću samo reći, bilo je izuzetno teško od 4 generacije, 40 dece koliko je bilo u Arteku, na festivalu Učenja svijet boljim. Verujte da je bilo sigurno preko 5000 fotografija. Ono što je sigurno, ovu izložbu će u narednih nedelju dana sigurno vidjeti ovdje oko 1500 do 2000 naših polaznika koji će proći, znači, kroz ove prostorije centra. Nadamo se da će se veoma oduševiti, a sve fotografije i izrazi lica dece koja su bila, ja mislim da najbolje govore o njihovom boravku i njihovim utiscima u Arteku na festivalu Učinimo svet bolje. Jana Mišić, izvoli. Hvala. Ja bih prvo htjela da kažem da osjećam ne samo nevjerojatno zadovoljstvo, nego i čast, ali i ljubav prema centru i prema Ukrajini i neizmjerno sam sretna što zapravo mogu da vas sve pozdravim ovdje i da podelim svoje iskustvo sa vama. Ja sam bila zapravo ona prva generacija koja je išla u Ukrajinu od 2007. I sada kada 5 godina kasnije zapravo pogledam šta smo mi uspeli da uradimo za ovih 5 godina i koju saradnju smo uspeli da uspostavimo i kakvu djecu smo uspeli da upoznamo i kako da prošimo naše zadovoljstva, to je prosto nešto što zaista treba negovati i treba raditi još više na tome. Imala sam, kao što je Nikola rekao, čast da 2007. i 2008. opet odem. Naravno, 2008. je bilo prosto predivno da mogu da se vratim u tu divnu zemlju. Šta je bilo jako značajno? To je jedno mjesto gde smo svi različiti, ali svi shvatamo koje je zapravo naše bogatstvo da upoznamo jedne druge, da smo svi i isti. Da svi zajedno radimo, da svi sarađujemo. Imala sam čast da zapravo budem onaj član delegacije koji će učestvovati na diskusijama, debatama i okruglim stolovima. I samim tim sa ostalim takvim predstavnicima svojih delegacija napišemo jedno pismo koje je poslato u sedište Ujedinjenih nacija. Ceo taj proces, divnih 3 nedelje i 1 godine i naredne još 3 nedelje, su zapravo i doprinjalo do toga, to je jedna prekretnica u mom životu, da ja shvatim da jesu međunarodne studije ono što me zanima. I sada sam student 2. godine međunarodnih odnosa na Fakultetu političkih nauka. To je bilo jedno iskustvo koje nije samo doprinjalo našem ličnom razvoju, nego i našim karijerama i našem prosto usmjerilo tok našeg života nadalje. Ne samo moji, nego i recimo još jedan člana delegacije koji trenutno nije ovdje u Ukrajini, koji studira ukrajinski jezik. Samo, kao što smo čuli od naših uvaženih gostiju,
deca jesu najveće bogatstvo. I sve što je do sada rečeno da na deci sve dostaje, da na mladima sve dostaje, jeste istina. Danas, koliko ulažemo u njih i koliko smo spremni da im se posvetimo, će biti ono što će nas sačekati kroz nekoliko godina. Artek je jedno mesto gde imamo priliku da iz celog sveta podelimo iskustva, da sarađujemo, da se družimo i da ta iskustva produžimo dalje da nastavimo. Pa su tako meni prošle godine došlo par njih koje sam upoznala davne 2007. i da budu moji gosti u Beogradu, a naredne proleće će doći još neki. Tako da kada pogledamo uopšte ceo značaj toga, to je jedno bogatstvo koje traje već jako veliki broj godina. A ovo što smo mi uspeli da izgradimo ovde je nešto što, zahvaljujući prepoznavanju ne samo Ukrajinske ambasade i naše i naših uvaženih ostalih gosti ovde, da je to ono na čemu, to je nešto najbitnije, da jesu ti mladi i taj naš razvoj zapravo ono što moramo nastaviti da gajimo i čega ćemo se najrađe sećati. I sada kada ja pogledam ove snimke i čujem ovu muziku, ja momentalno krenem osmeh na licu i naravno radim se danu kad ću se vratiti i posetiti opet celu Ukrajinu. Hvala. Mulike Arteka da nas vrate neke u mladost, neke u divne trenutke provedene na divnom mestu. Hvala vas svima. Прозорі хвилі йдуть, немов годинник, і гріє їх проміння золоте, а море наче усмішка дитини. На острові під назвою Артек підніме сурми вранішня пора, і білим кораблем не стане літо, бо тут живе не просто дітвора. Це юні капітани всього світу. Монеток, що програють усі морські скарби, бо той, хто раз побув на цій планеті, той мріє повернутися сюди. Дитячі руки піднімають стяг, його підхопить вітерець легенький, згадає навіть древній аюдах. Той час, як ведмежатком був маленьким. Ja sam Anđela i ja sam Jana. Mi smo prva generacija koja je išla u Artek 2007. pre davnih 5 godina. I koje se rado sećamo svakog trenutka provedenog u Arteku. Pamtimo, čujemo se, imamo posete. Družimo se, da. Idemo u druge zemlje. Da, posećujemo njih, oni nas, tako da.
Šta nam je bilo posebno zanimljivo? Posebno zanimljivo? Pa možemo prvo da krenemo od cimera. Pošto su na cimeri bili iz Maroka. Što je tad za nas bilo potpuno nepoznato i potpuno neočekivano iskustvo. Kad sad postoje s ove strane i gledište, ja sam prezadovoljna što su nam oni bili cimeri. Da, sam dolazak je bio jedan veliki šok. Zato što nismo znali apsolutno šta da očekujemo, od uniforme do toga da ne možemo da izlazimo iz kampa i tako dalje. A onda smo već posle 2-3 dana bili potpuno nekako uronjeni u sve to i nismo ni želeli da išta menjamo. Navikli smo se na sve i nakon 3 nedelje smo preplakali rastanak i evo, mislim da i dan danas u samo jedan osmih pričamo o svemu tome. E sad šta smo mi konkretnije radili tamo? Osim što smo se kupali i družili, šalili, izezali i uživali jedni drugima. Predstavljali našu zemlju, između ostalog, ali i učili ostale kulture. Sećaš kad smo učili trbušni ples? Da, Marokancima. Ukrajinsko kolo. Ukrajinskom tradicionalnu igru. Shvatili smo da svaki taj nacionalni dan je jedna opet nova prilika da mi upoznamo nekog ko je tako blizu, tako daleko i nekog ko je nama toliko sličan, ali mi nismo imali prilike da to nekada vidimo. Shvatili smo da imamo prilike da upoznamo nekog ko je tako daleko, a opet nama tako blizak. Neko ko ima sličnu kulturu, Ukrajinci, Rusi, s kojima zapravo delimo naše plesove, Marokanci koji su nešto, potpuno drugi svet od nas. Ali sve to bilo prosto divno i nesvakidašnje i nama nezaboravno. I mi se dan danas šalimo, sa njima čujemo, provodimo. Pored toga što je bio jedan veliki ponos, jedno divno osjećanje da nosimo zastavu i da igramo u nošnji. Anđela, kako je bilo igrati u nošnji? Nezaboravno. Himna ujutru, mi ustajemo, ruka na srce, prosto onaj trenutak kada shvatite koliko volite svoju zemlju, koliko volite što ste tamo da je predstavljate. I trudite se to odradite na najbolji mogući način. Pored toga, pored svakodnevnih aktivnosti i mora i plivanja i meduza i ne znam, obilaska gradova, gde smo bili, šta smo radili? Gurzuf, Jalta. Sećaš se ta šetnja, da prosto upoznavanje novog načina života, nove hrane, nešto novo potpuno za nas, što je u tim godinama, koliko je bilo šok, toliko nas je udeševljavalo, između ostalo. Da. Pored svega toga, ja sam radila još jednu stvar, odnosno bila sam uključena u Ligu naroda kao naš predstavnik koji je na kraju, ta Liga naroda imala je za ulogu da se mi kao predstavnici svake zemlje nalazimo kako svakodnevno i vodimo diskusije i na kraju sastavljeno pismo koji se šalje u predstavništvu UN-a, odnosno, zato se zvali Liga naroda, ta naša mlađa juniorska, dajemo svoj potpis i dajemo jedno priznanje tom radu koji smo radili za to vreme. Celo to iskustvo zapravo ostavlja snažan utisak na mene i ja sam sad upisala međunarodne odnose na Fakultetu političkih nauka u Univerzitetu u Beogradu. Sada sam 2. godina, na budžetu sam bila i 1. i 2. i to je prosto nešto što mene jako zanima, što jako volim i što je zapravo shvatila da to volim kada sam bila tamo i kada sam videla zastave koje se vijore i jedan konsenzus, dijalog, diskurs, debatu, jedan nov način rešavanja naših svakidašnjih problema. To je bilo nešto stvarno, prosto jedna prekretnica u mom životu. Bez obzira koliko god smo imali tamo obaveza, predstavljanje države, poznavanje drugih kultura i svega toga, bliskost sa drugim narodima, sa drugim kulturama je bila neverovatna. Nismo poznavali, ali prosto kad upoznaš neku osobu, imaš osjećaj koji znaš ceo život. Da, mislim, sama činjenica da eto prošle godine kod mene par dana došao jedan drug Marokanac, znači koji je isto bio u toj delegaciji s kojom smo mi bili, s kojom smo delili sobe tada. On je bio prošle godine, jedan drugi planirao da dođe i mi se dan danas čujemo, potpuno smo upućeni u ja i njegov i ono moje život, iako se već 5 godina zapravo nismo ni videli. I to je jedan stvarno zaista najlepši, jedan od najlepših perioda u našem životu, ja mislim da zaista jeste tako. I nešto što bih stvarno voljela da mnogo deca može da oseti i da se oseti tako delom jedne neverovatne zajednice, jedne neverovatne učesnikom jedne neverovatne manifestacije kao što jeste festival u Artiku. Jeste i to, ali samo taj da ti možeš nešto da učiniš, da svet bude bolje, da
prosto i deca, bez obzira koliko su daleko od tebe, koliko je to druga zemlja, drugi kraj sveta, razmišlja isto ko ti. I isto razmišlja kako da popravi stvari na svetu, a jedino tako kad se okupe deca na jednom mestu može da se učini nešto bolje. Da se čuje taj dečiji glas. Da se čuje taj dečiji glas i taj smeh, prosto ja mislim da on nema cenu i neizmerno čini svet bolji. Upravo taj smeh. Regionalni centar za talente izražava veliku zahvalnost Fondu Dobre nade koji omogućuje da njegovi polaznici već 4 godine budu učesnici festivala Učinimo svet boljim, koji je našim svim polaznicima dosta značio i tako su neki upisali ukrajinski jezik, neki političke nauke koji su kao deca počeli u Arteku da se bave politikom poput Jane Uroša koji je upisao ukrajinski jezik, znači veliki broj dece, znači svi su se vratili prezadovoljni iz Arteka i nadamo se da ćemo i narednih godina, ukoliko bude bilo festivala, biti učesnici te fantastične manifestacije.